Vreme za prelistavanje štampe, kao i obično, politika. Zoran Ostojić, prvi, izvoli. Drugi pokušaj formiranja vlasti u Beogradu, sutra konačna odluka o novim izborima. To je udarni naslov na subotnjem izdanju politike. Intervju Dubravka Đedović-Handanović, ministarka rudarstva i energetike. Naša zemlja ima drugu najnižu cenu struje u Evropi, kaže ona. Autorski tekst ambasadora Kine za politiku. Kineska ekonomija stabilno napreduje, saradnja sa Srbijom na obostranu korist. Znaš otkud taj tekst ambasadora Kine? Šta misliš? Kako viš otkud? Pa šta bi moglo da bude povod? Poseta? Xi Jinpinga, pa ne. Ne može da bude povod, on dolazi tek u maju. Pa dobro, ali... To je malo suviše rano, ne razumeš se u diplomatiju. Pročitaj ti ovo što je važno za prethodnog gosta, da ne zaboravim. U sutrašnjem broju razgovor nedelje, Miroslav Vukosavljević, načelnik VMA. Dobro. Šta ti znači to... Pripadnici 72. brigade Vojske Srbije u Kuvajtu. Srpski sokolovi i grifoni u svetskoj eliti specijalaca. Pa lepo, koji god da su ti grifoni. Toliko o politici. Idemo na večernje novosti. Udarni prostor, analiza rizika Bundeswera, rat Rusa i NATO u četiri etape. Mediji u Nemačkoj pišu da bi njihova zemlja bila poprište direktnog sukoba. Transkript navodno otkrio, nemački generali razmatrali raketiranje Krimskog mosta. Pa ne, da daju rakete Ukrajincima da srušimo. Da. Znaš zašto? Pa zato što je, to je, most je izgrađen bez građevinske dozvole. I to znaš. Pa nisu Ukrajinci dali građevinsku dozvolu, to je ukrajinska teritorija. Idemo dalje. Danas zaseda vrh SNS-a na korak do novih izbora u Beogradu, to je naslov. U igri su datumi 28. april, 5. ili 12. maj. Tu je suđenje ocu ubice koji kaže da ne zna ko je kriv, vrlo interesantno. I zakon o informisanju, da li je neustavan, postavljaju pitanje večernje novosti, uz naslov medije upisuju na nametnutom rodnom jeziku. To mi baš nije najjasnije, ali dobro. Idemo dalje. Nije ni jasnije tim koji su dali taj naslov. Naslovna strana Blica, ocu dečaka ubice. Ocu dečaka ubice, kriv vlasnik streljane, znak pitanja. Sve sramnije odbrana Vladimira Kecmanovića, kaže Blic. Mile Svilar zablista u Romi, Srbin koji brani Rim, i kaže Skupština grada Beograda opet odložena na pomolu, novi izbori. Baš ćemo da vidimo hoće li ih biti. Dobro, mislim da je na redu Kurir, ako se ne varam. Ne varaš se. Dobro, ne varam se. Evo ti ono što sam rekao. Mogu si za godinu i po dana nauči raspored. Mogu sam, izvinim. Pa znaš, ono, godine čine svoje. Analiza buduće posete, čast, Xi Jinping u maju stiže u Beogradu. U pravu si bio. Inače, udarni prostor, suđenje za zločin u Ribnikaru, bestidno, glavni tužilac, ko je kriv za masakr, otac dečaka, ubice, kaže, ne znam. Američki ministar odbrane Lloyd Austin kaže, ako Ukrajina padne, verujem da će NATO ući u borbu protiv Rusije. Pa jasno je da ide rat. Ovo je gadan scenarij. Pa ne sme Ukrajina padne, onda ide dalje rat. Mnogo već. I ovo što je aktuelno narednih dana, ja mislim da je sutra ta finalni izbor pesme Eurovizije, ova naša predstavnica Breskvice, znaš šta se tako zove, Breskvice. Čuo sam. Pevačica optužena da sprema kupovinu glasova, sramota je vaša, neću se povući. Trebalo bi fanovi koji se razumeju u Euroviziju bolje od mene i Ostojića to da pročitaju. Izvolite dalje. Danas. Izborni algoritam SNS-a za čerupanje budžeta, udarni je naslov, povodom nekih mahinacija u Žitištu. Voja Brajović, glumac, ne vidimo da smo sami sebi najveći neprijatelji, kaže Voja. To je lepo rečeno. Napuštene kasarne JNA, crne rupe koje gutaju gradska jezgra. Nebojša Zelenović, kao predsednik stranke Zajedno, kaže Srbija protiv nasilja treba da preraste u narodni pokret otpora. Skoro da
treba da bude narodno-oslobodilački pokret. A objasnim ovaj naslov, izborni algoritam SNS-a. Šta znači to? U krivičnoj prijavi zbog mahinacije u žitištu navodi se detaljno sistem kako vlast kupuje glasove širom Srbije. Čerupanje budžeta, šta to znači? Neće biti izbora ili će biti izbora? Ponovit ću ti naslov koji je... U žitištu, dobro, ajde, nemoj da ponavljaš. Idemo na Informer, poštovani gledalci. Moram uvijek da pogledam sa strane, da ne pogrešim. Pa da, Informer, tako je. Ja ti poređam i ti samo uzimaj svoju stranu. Ne, ne poređaš mi, nego ređamo sami. Tokom vikenda pada odluka, dan D za Beograd, konstitutivna sednica Skupštine glavnog grada odložena za nedelju. Dalje, ponavlja se ona vest o izjavi roditelja dečaka koji je napravio zločin. Isprati li ga u večnost? Informer beleži vest Navaljni sahranjen u Moskvi. Šokantna saznanja, Scholz bi da napadne Rusiju. Evo, to je toliko iz Informera. Ajmo dalje. Naslovna strana Aloa, na naslovni strani lider opozicije i predsjednik vlade naše južne pokrajine, ali naslov kaže Kurti sprema reprizu 17. marta, a Đilas obojenu revoluciju. Ne da Bog, ej čovječe, kakav 17. marta? Ono 2004. Ali ne, slatka je naslovna strana. Ma gde bre, možda bude slatka kad najavljuju 17. marta, isti normalno. A ti stvarno veruješ tome? Ma ne verujem, ali ne mogu da se... Šta se pališ? Znaš šta je to najvažnije? Što su neki mediji sa nacionalnim frekvencom bili omanuli tada. E, to pamtim. Šta? U obeležavanju onog čuda kad je bio 17. Ali obojena revolucija. Mnogo su zakasnije. Đilas revolucija. Ajmo dalje. Obojena, koje boje će biti ta revolucija? Ne znam, pita Đilas. Finale pesme za Euroviziju kaže Trka, Orla i Ramonde. Ramonda smo valjda mi, a Orao, ko bi mogo biti? Mi smo i Orao. Mi smo odmah, to je naša Ramonda, kako ne znaš, a i naša pesma se zove Orlovo gnezdo. Pa mislim, još je nismo izabrali, ali je u konkurenciji ušle u finale. A što ti navijaš? Nećemo nikog da favorizujemo. Pa upravo si to uradio. Pa dobro, pa ti si pročito Trka, Orla i Ramonde. To je uradio i Alo. Novi detalje likvidacije u Zemunu. Šušu ubili Pančevci. Da. Dobro. To je sve što vredi. Završavamo sa Srpskim telegrafom. Nekako najvažnija informacija za čitaoce je što će vidjeti sliku majke roditelja ovog malog ubice. Na bombama je nađen... Majke roditelja, znači i babu će da vide, a? Što sam rekao, majke roditelja? Majke dečaka, izvini, molim ti. Na bombama je nađen DNK kostine majke. To tvrdi Srpski telegraf. Postoji li granica, kaže Vučića, sad napadaju, recimo, i zbog konstrakte, zamisli. Onda dalje, ispraće Putinovog protivnika, i što je važna informacija, žena Navaljnog nije došla na sahranu. Zato što će nju da ubiju, valjda. Pa ona kaže, plaši se da će je ubiti, ali... A to vidiš, pa... E, moram ovo da pročitam, neispunjena želja. Glogovac, naš čuveni glumac, nije dočekao film o Tijeni. Dobro, idemo na najavu. Evo, time završamo, izvoli najavu. Nastavljene su konsultacije o novoj vladi. Juče kod predsjednika bila je okrnjena grupa građana Mi glas iz naroda ili pravi Mi glas iz naroda ili koji god. Na Andrićev vencu bila je grupa okupljena oko Nestorovića. Ali ne i sam Nestorović koji je bio u Skupštini grada. Ponovili su svoj stav nepromenjen, neće u vladu u Srbiji niti ih iko zvao, ali neće ni u Beogradu gde su ih zvali. Da podsjetimo, konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda odložena je za sutra, za 3. mart. Opozicioni odbornici juče su transparentima o krađi izbora se oglašavali, a kao što smo rekli, Aleksej Navalni sahranjen je u Moskvi u Sinatrin Moj put. My way, dobro. Pa kaži tako. Ne, posle da sam rekao my way, ti bi rekao reci na srpsku. Pa neko će da pomisli da je Sinatra pevao na srpsku. Neće. O ovom i ostalim temama, poštovani gledaoci, u analizi štampe razgovaramo sa Draganom Trivković iz Centra za geostrateške studije i novinarom Markom Lopušinom. Dobro jutro vam. Dobro nam došli, poštovanje. Hvala za crveni tepih. Poštovanje, Dragana. Evo ga crveni tepih. Ćao.
Da vidimo kako su mikrofoni Dragana pored mene. Dobro jutro. Treba Marko, moj druži. Ko rano rani ili radi za Tanjug ili je pekar. Pa ti sad kako hoćeš. Kako kažeš? Hvala vama što ste vi porovali. Nije ti to loše. Idemo. Ili se vraća iz noćnog života. A to? Ili ima toga. Nemoj tako predamo. Ne predamo tako. Ajmo odmah na glavna pitanja. Što dame ne smaju u noćni život? Pa smeju, ali to se obično ne pita. Je li tako, Marko? Pa pita se, pošto je dama bezbednjak, ona radi 24 sata i u zoru i u noći. Ja nisam na to mislio. Idemo sa Draganom, dame uvek imaju prednost. Ajmo ono stereotipno pitanje, koliko je Dragana izvesno, da će mu ići na nove izbore i od čega zavisi, kakva će odluka biti doneta? Tvoje mišljenje. U Beogradu. Pa naravno govorimo o Beogradu. Mislim da verovatno hoćemo, pošto mi stalno imamo, mi smo u procesu permanentnih izbora i ne bi bilo loše da budu ponovo organizovani, čisto da eto ne ostanemo još jednog puta bez tih izbora novih. U suštini mislim da to nije tema koja je toliko važna, jer da li će biti koja imena odbornika, koja imena tih gradskih predstavnika unutra, i suština je kako taj parlament funkcioniše. Mm-hmm. Dakle, da li bi se nešto suštinski promenilo da imamo nove izbore? U odnosu na ovo što se sve dešavalo vezano za ovu konstruktivnu opoziciju, Mi-7, i mislim da u suštini ne bi bilo nekih velikih promena. Tako da ja mislim da će biti izbora, ali moguće da će, zahvaljujući sticaju ovih okolnosti, zapravo vlast sada dobiti veći procenat. Da, zbog toga što opozicija ova prozapadna, koja je otrčala u Brisel da tamo traži nekakvu podršku, je zapravo, mislim, na taj način sebe diskreditovala, a sa druge strane ova konstruktivna opozicija se negde pokazala kao tako. Tako da praktično ostaje onda jedan izbor, mislim. Čekaj, kad ti kažeš da su oni konstruktivna opozicija, šta to znači? Konstruktivna opozicija je, pa možemo da nazovemo lažna opozicija, to je grublji naziv, ali u suštini to je opozicija koja nije opozicija, to je tako, mislim. Ali oni kažu da su oni opozicija i vlasti i opoziciji. Oni su dvostruka opozicija. Ko što je Šešilj bio početkom 90. Pa, dobru ste paralelu napravili. Mislim, dobro, to je isto bila konstruktivna opozicija i oni istu ulogu danas igraju. Mislim da je to već unapred negde projektovano kako bi trebalo da izgleda i što se mene tiče. A kad kažeš konstruktivna opozicija, je li to znači da postoji i destruktivna opozicija? Pa može se nazvati da postoji destruktivna. A s obzirom na ono šta su radili, to zaključak se nameće. Ajde, nemoj tako pitati. A i oni koji su glasali za njih, četvrtina onih 23%, oni su isto destruktivni. Nisu destruktivni. To je narod. A ovi su se pokazali posle izbora šta rade. Idemo na pitanje za Marka. Da li smo zbog ove rašamodijade u Beogradu nekako zaboravili da treba se formirati vlada Srbije i da se izaberu organi skupštine? A ne, nismo to. Običan građanin zna i čeka marta da vidi ko će bude ministar. To je važnija tema nego ko će bude novi Šapić. Da, novosti danas najavljuju, kaže 15. marta će biti nastavak te sedice. Ja bih voleo da Siniša Mali bude premijer Srbije. Smatram da je on jedan od najsposobnijih naših ministara i čovjek od ugleda, sportista. Tako, računam da bi bio onako reprezent vlasti u pravom smislu. To lično govorim, ko mi se sviđa kao lično. Ali zar nije u političkom smislu logičnije da bude predsjednik najjače stranke? Pa, mi ako se odlučimo za predsjednički sistem, onda je to gotova stvar. Onda je predsjednik predsjednik je predsjednik. Da bome. Ali ja uvek volim da imamo premijera zbog struke. Da neko vodi vladu onako stručno, profesionalno, da imamo manju inflaciju, da imam asfalt u Prvomajskoj ulici, da nemam buvljak dug 2 kilometra, da živim bolje, da porezi budu sinhronizovani, da svedemo sivu ekonomiju sa 50% na 20% i tako dalje i tako dalje. Da jednostavno osjećamo boljitak u životu, a ne da se stalno bavimo, što kaže mlada dama, izborima i koji nikada ne prestaju. Tako, koristim priliku da čestitam mladoj dami, pošto je ona analitičar bezbednosti i pošto je ratni korespondent
na uspesima na svim frontovima, pa i tim ratnim. A čestitamo i mi. Ne znam na što, o čemu. Ne znam na što misli, Varko. Dobro, to je ovako više. A to ste malo časkali. Bila je u Donbasu, pa bila je... Ne, za to znamo, ali nema nešto novo. Marko, mislim, ima previše, da kažem, razloga za čestitke, jer je dobio nagradu, a što se tiče uspeha na frontovima, to je dobra stvar. Pomenula si, Dragana, takozvani, ti si rekla Mi 7. Što je interesantno. E sad, zašto je recimo po tebi predsjednik Vučić zvao na konsultacije, ajde ja da kažem, one koji će imati 6 poslanika, a ne one koji će imati 7 poslanika? Eto, ja zaista nisam to ne ispratila, zato što sve što se dešavalo vezano za tu grupaciju je meni bio kao jedan reality show. Ja zaista nisam pratila od početka do kraja šta se tu dalje dešavalo, ali ja mislim da je napravljeno tako da se opet pokaže da ne postoji neka snažna opozicija koja bi mogla da odgovori ovim vlastima, odnosno da parira njima, da je opet na neki način njihovom ulogom na neki način obezvređen patriotizam i ona šajkača. Mislim da nije njihovo ponašanje bilo adekvatno i ovo što smo mogli da vidimo poslednjih dana na televiziji i njihove izjave i tako dalje. Tako da ne znam zaista zašto je odlučeno da jedan deo treba da dođe na konsultacije, da drugi ne treba. Nisam toliko duboko ulazila u te njihove međusobne optužbe i razmirice, ali kažem, treba da se predstavi kao da postoje nekakve dve frakcije koje sad jedna treba da prevagne, da li neki poslanici će se uključiti, odnosno da li će biti ključni u donošenju odluke o formiranju nove vlasti ili neće, da li će se ići na nove izbore, to praktično od njih zavisi, a mi vidimo da su oni toliko međusobno nesložni da su pokazali da zapravo taj projekat njihov nije baš uopšte imao onu nameru koju su oni rekli da ima od početka, dakle, neko stvaranje nekog jedinstva, promocija patriotizma i tako da opet dolazimo na to da je... Kog ruskog ili srpskog? Pa ne, vidite, oni... A mora to uvijek da pitam. Da, to je Zorane, voli te teme, ali... Kad kažeš patriotizam, to ima i bugarski patriotizam. Mislim, ovde kod nas to svako ima. Imate i oni koji se sami predstavljaju, znate, ja sam proruski ili ja sam... Ali najčešće oni koji se predstavljaju... I ne stidi se toga. Ne, najčešće oni koji se tako deklarativno predstavljaju, najčešće su, da kažem, to im je marketing, znate, jer čak i ako bi postoje neko koji zaista, ne znam, imate ove napade, sad traže ruske špijune i tako, nikad se ne bi predstavio kao tako. Dakle, neko ko dođe i kaže, evo, ja sam proruska opcija ili mi smo proruska opcija, meni to odmah sumljivo u startu, znate. Prego što pređemo... Samo da pitam, samo, izgleda da sam ja malo ubrzo, odnosno... Šta si ubrzo, temu? Ne, nego pitao sam nešto što je pogrešno. Jer, ako dobro razumem, na konsultacijama učestvuju poslanički klubovi. Odnosno, kad se formiraju, a mi nismo čuli da su se formirali, to ne znači da predsjednik Vučić neće pozvati i ove... Ostatak. Ne, ovi su izašli, ovi su, kažu... Pa ne znamo više koji su, da. Ne znam koji ima pečat i to, pravi ili stvarni ili prvi. Ovih petora, koji imaju, valjda kažu, 7... Petorice. Petorice, da. Je li moguće da će i njih zvati? Pa naravno, razgovora ne boli glava. Mislim, uloga predsjednika je da razgovara sa svima, da im pruži šansu da kažeš kakve su njihove političke želje i interesi i kako sam ja, koliko sam ti god da ispratim, tu se ne licitiraju imena članova vlade, nego se utvrđuju principi buduće saradnje i jača pozicija svake grupacije, bez obzira kome, kako je političko opredeljenje, koje je nacionalnost i tako da, jednostavno oni žele da upoznaju predsjednika sa svojim interesima i da se oni ubace u dnevni red svih naših institucija. I ja to tako doživljavam. Pa dobro, ali mislim da konsultacije... I računam da će na konsultacije doći svi. Ali suština konsultacije je da predsjednik zove poslaničke grupe i onda im kaže, jel imate vi većinu za sastav vlade? Oni kažu, nemamo. I onda tu malo pročeskaju još o nečem. Pravi se analiza rasporeda snaga da se vidi ko u parlamentu, ko u drugim institucijama će imati kakvu poziciju i kakvu vrstu odlučivanja. A zašto bi imali ako su
nisu dobili dovoljno glasova. Pa treba da budu prisutni, to je demokratija. Pa prisutni su u parlamentu. Da su ovi najavili da neće doći ovi mi iz nasilja. Pa to je kod nas glavni problem. Srbija protiv nasilja. To je kod nas glavni problem, što neki ne znaju šta radi desna ruka, šta radi leva ruka. Pa jednog dana iznesu jednu platformu, drugog dana drugu platformu, pa što je malo pre kolega Zoran rekao, opozicija opoziciji i pozicija poziciji i tako dalje, da se tu pravi neka zamešana priča. I onda mi kao gledalci i kao građani, kao glasači, samo gledamo finalni rezultat. Ajmo ljudi, već to finale, ajmo da vidimo mi ko će da bude pobednik, a ovo tamo ko je na klupi, rezervni, ko je igrač, ko nije. Samo imam još jedno pitanje za tebe, pa da završimo pre nego što pređemo na rezoluciju ovoga čuvenog Odira, kako ga ti zoveš, a treba Odihajera. Samo mi reci procenu tvoju, ako dođe do ovih ponovljenih izbora. U Beogradu? Da, govorimo o Beogradu, naravno. Da li preti mogućnost da neko dobije više, da neko dobije manje, a da neko se ugasi? Pa naravno, to je normalan rezultat svake političke borbe. Pa moja procena je da je sada nerešeno. Jer ne bave se ni jednim ni drugim suštinom života u Beogradu. Kvalitet života u Beogradu je jako nizak, da se razumemo. Mi imamo 80 kontejnera koji našu prljavu vodu bacaju u našu čistu reku. I vi znači da promeniš vlast u Beogradu? Ne, ja bih samo da se bolje radi. A oni neko... Da ostanu isti, ali da bolje rade. Kako nameće odgovor? Ti me samo nameštaš. Ja sam za bolju vlast. Pa, da li je ona Šapić 1 ili Šapić 2? Da, ti si za bolju vlast, ali ne nužno i drugu vlast. Ne za bolje rezultate. I ne za ličnost. Znači, ne za ličnost. Dosta je više priča u Beogradu ko je bolji gradonačelnik. Ma dajte vi meni tim. Znate, to je kao naša fudbalska reprezentacija. Mi izgubimo tamo od neke Švajcarske koja nema, ovako, kako kažem, zvezde. A mi pun tim zvezda. Ali oni imaju tim. Oni imaju kolektiv. Oni igraju, tako ćemo izgubiti od Slovenaca. Jedinstveni su, jer igraju za zemlju svoju. Igraju kao tim, a mi igramo kao zvezde. Mi onda čekamo da zvezda napravi čudo, zvezda zvana Mitrović, pa ga onda izbacimo u drugu poluvremenu na igra i tako daje. A ko ti je ovdje? Je li ti Šapić Mitrović? Ne, Šapić je... Dobro, ko je Mitrović? Sandić. Ko je Mitrović? Šapić je Mirko Sandić, legenda. Pokazat će se. Volio bi da Siniša Mali bude i gradonačelnik. I predsednik vlade i gradonačelnik. Zato što čovek ima organizacione sposobnosti, zato što ujedinjuje svetske, evropske i domaće trendove. Znaš kako funkcionišu partije? Pa da, ali ne treba mi da budemo taoci partije. Stranke, ajde da kažemo stranke. Ja sam bio u Beču, Parizu i u Rimu i ne znam ko je tamo na vlasti. Ne znam ni gradonačelnika, ali mi se gradovi dopadaju. S tim da je sad, izvinjavam se, prvi Rim, drugi Beč, Pariz je pao na treće mesto. Zbog kvaliteta. Samo da te pitam. Ajmo na odio. Tako da, moj interes, lični interes je kvalitet života u Beogradu. A vlast, oni rade svoj posao za svoje plate. Oni svi imaju plate. I opozicija, i pozicija. Ti izašao na... Ja sam ja uvijek izlazio, ja nisam. Pa znači, za ne bi volio da bude onaj na vlasti za koga si glasao? Pa volio bi da bude. E, dobro. Samo to da udeo. Samo te pitam, Dragana. Ja nisam izašao izbore. Ali ovo što Srbija protiv nasilja neće da ide na konsultacije. Je li to po tebi u redu? Ili bi bilo bolje da odu tamo i da kažu, pod jedan, nemamo većinu da sastavimo republičku vladu i pod dva da mu kažu što misle da treba da se kaže predsjedniku. I oko Odira i oko ovoga. Šta znači, uslovno rečeno, nećemo da idemo tamo. A onda... To nekako zvuči kao mala deca kad se naljute, pa onda ja sam jako nezadovoljna ponašanjem opozicije generalno i mislim da pre svega samo činjenica da oni sa jedne strane traže ponovljene beogradske izbore, a sa druge strane prihvataju republičke mandate. Znate, to je najveća nedoumica, jer ako tvrdite da su izbori pokradeni, onda su valjda potpuno pokradeni. Pa znam, ali ovo je mnogo velika razlika.
Ovamo je velika razlika. Bez obzira na to, ako oni tvrde da su izbori bili neregularni, ja mislim da bi bilo logično da traže ponavljanje, odnosno, ako ništa drugo, makar da ne uzmu te mandate. Međutim, oni se ponašaju vrlo čudno i selektivno, donose nekakve odluke, sa jedne strane prihvataju ove mandate republičke, daju zakletvu, polažu ispred hodniku ispred ove sale, sa druge strane traže, tako da meni je to jako čudno ponašanje koje mislim da je negde koordinisano moguće sa Briselom, sa nekim zapadnim centrima moći u smislu toga gde oni imaju podršku i oko čega imaju podršku, međutim ja bih rekla i ako su računali na tu podršku da ona baš se nije ostvarila u onom obimu u kom bi oni želeli. Dobre. I da to posao izveštaja. Sad već prelazi na rezoluciju, odlično. Jeste, vrlo interesantna formulacija zapadni centri moći. Pa imamo ovako pitanje. Sad je bio predsednik Vučić u Tirani i iz dokumenta o Ukrajini je izbacio sankcije Rusiji, izbacio je, šta još nešto, tri stvari. Ajde, Kosovo nije, ne pominje se. Kao nezavisna država, da. Maligni. Da li je predsednik Vučić bio tim povodom u konsultacijama sa istočnim centrima moći? I postoje li, ako postoje zapadni, postoje li možda i istočni centri moći? Znate kako, o tome šta je izbačeno i da li je izbačeno nešto iz tog ugovora, mi nemamo precizne informacije. Dakle, imamo izjavu predsednika, ali sa druge strane... Sad ne veruješ ni predsedniku. Ne veruješ ni opoziciji, ne veruješ ni predsedniku. Naravno. Zato što u politici, posebno u današnje vreme, je teško verovati. Dakle, ja mislim ono što je mnogo bitnije u tom dokumentu je šta je potpisano, a da je sa druge strane ovo što nije potpisano možda služi da se fokusira javnost na neke druge teme, jer ono što je potpisano ne bih rekla da je baš u konsultaciji sa istočnim centrima moći, jer to je ovako za njih, da kažemo, jedan prst u oko. Ali izbačeno je ono što bi im najviše smetalo. Pa nisam sigurna, znači. Sankcije i maligni uticaj. Pa, znate kako, sankcije Rusiji, ceo zapad... To maligni, to je tvoja formulacija. Maligni. Da, to je rečeno. Ti stvarno ne gledaš vesti. Pa gledam, bre, ali... Šta je rekao predsednik? Pa stalno kao... Da je njegovim zalaganjem iz dokumenta tog konačnog... Šta? Pa predloženo je da stoji maligni uticaj Rusije na jugoistočnu Evropu. On je rekao da je na njegovo insistiranje to ispalo. Ok, i zahvaljujući Srbiji to ne stoji. Nema problema. Hajmo dalje. Neka formulacija ovako nije ključna stvar. Ono što je ključno, što se tiče samih sankcija, one Rusiji nisu bitne, posebno od strane Srbije, jer one ne bi imale nikakvog efekta. Zašto? Jer je ceo Zapad uveo Rusiji sankcije i mi vidimo da se oni dobro sa tim ali propagandi. Ne bi mogli da kažu onda da imaju bilo kakvog saveznika u Evropi. Pa jedino može da im služi za propagandu. Ali zašto bilo koga nemaju u Evropi? Mislim, Jermenija se isto smatra delom Evrope, Belorusija je takođe, Turska na kraju krajeva isto u Evropi, je li tako, kandidat za članstvo u Evropskoj uniji večni. Dakle, nije samo Srbija u Evropi koja je ta koja nije uvela sankcije. Ima tu još... Oko Bosne još nismo sigurni, je li uvela ili nije uvela? Bosne i Hercegovine, da. Nekad se kaže da je uvela, ali se sprečava sprovođenje sankcija. U svakom slučaju predsednik Dodik je bio nedavno u Rusiji, sastao se sa predsednikom Putinom, tako da u tom smislu su oni dosta njemu zahvalni na tom odnosu i to je četvrti već put da se sastoji od početka specijalne vojne operacije. A onda se sreo i sa Nestorovićem. Da. Je li tako? Šta misliš? Je li mu preneo neku poruku iz Moskve? Nestoroviću? Ne. Ne? Nestorović je proizvod televizijske kampanje i za Dodika on je bitan politički igrač. Jer može kako je došao, tako i da ode. Ali seti se da je Dodik rekao Nestoroviću da bi trebalo da podrži vlast u Beogradu. Pa, to je onako savet. Podrži, pa odigraj pravu kartu. A ovaj izgleda još nije promešao karte i kao da navlači cenu, kao da ucenjuje nekoga. Te hoću, te neću, to je ono što sam malo pre rekao. Leva ruka, ne znam šta radi, desna ruka, desna. To je jedno ovako mešetarstvo, veliko manipulisanje koje će na kraju sama ta stranka da plati.
što ako mu neko dao istraživanje u kome kaže, ako se ponovi izbori na proleće, imat ćeš 10%. Pa meni on nije simpatičan nikako, a najmanje kao politička ličnost, tako da ne bih volio da bude gradonačelnik. Misliš da je to ucena. Kaži mi ovaj izveštaj. Ajde na izveštaj. Ajde da kažemo i to. Imamo rezoluciju Evropskog parlamenta koju donose političari, odnosno poslanici. Imamo ove, ajde da kažem, diplomate koji su posmatrali to izveštaj ODIHR-a. I šta će sad dalje biti? Pa neće dalje ništa biti. To je na viku u našem dvorištu odjek iz Evrope i upozorenje, ajte vi malo bolje radite da mi ne moramo da intervenišemo. To su, nažalost, posljednjih dve decenije političko upozorenje koje mi dobijamo sa Zapada, jer Zapad misli da je on vladar sveta i da može u svakom dvorištu da sređuje svoje odnose. I onda ove rezolucije su onako pisani trag njihove reakcije, a pojedini predsjednici država Evropske unije sebi daju za pravo da u hodnicima pričaju kako će da uvedu sankcije, kako će da uvedu vize, pa onda kažu nećemo mi narodu da uvedu. Nisu to pričali u hodnicima, to piše u rezoluciji. Da, i u rezoluciji posljedna bom. Onda priče da će da uvedu vizu, pa onda se ograde da ne bi naljutili narodu, kao nećemo mi to narodu, mi ćemo to kao funkcionerima. A mi smo preživjeli 99. godinu, preživjeli smo lov na Slobodana Miloševića u kome je stradao i Milošević i narod. I ovo sve što oni rade bez obzira što pričaju da rade kao upozorenje vlasti i upozorenje ovima i onima, zapravo to je upozorenje nama kao narod. Ja to gledam kao čovek. Šta sa ti meni pretiš? Nemačkoj nedostaje 1,5 miliona radnika, mole nas da šaljemo radnike tamo. Pariz je crn i socijalno i arhitektonski, više nije to grad svetlosti koji je nekad bio. Svi oni imaju neke svoje probleme. I sad njih interesuje jedna mala zemlja od 6,8 miliona Srba. A idu im evropski izbori, što ih više interesuje. Da, i onda imamo još milion drugih narodnosti, čija su prava regularna. I sad oni tu svoju energiju troše na to i, što bi rekao jedan drugi vladar sa istoka, to je sve zarad unutrašnjih stvari u njihovim zemljama, imaju izbori. Biden naziva predsjednika Rusije Kučkinim sinom, zato da bi tamo Amerikanci vikali, to, brate! Imaju i oni izbore. Pa da. U izbornoj kampanji svašta se priča. Hoćeš da kažeš da je u redu što ga je tako nazvao? Svašta se priča. Svašta se priča. Mi kad dođu izbori o Hrvatima, kad oni kod njih dođu o nama. Ajde, nećemo to da poredimo. Jer sam ja dobro tebe razumeo, ako upoređuješ ono iz 90-ih i ovo sada i odnos Zapada prema Miloševiću i ovo, da ti u suštini Vučića i Miloševića izjednačavaš. Pa kao predsjednike, naravno. Aha, kao predsjednike. Kao vladare svih Srba sveta. Mislim, oni su legitimni vladari... Svih Srba sveta. Svih Srba sveta. Obožavaju ih Srbi. Pa nas ima 9 miliona, malo više, u celoj planeti. I svi smo zavičajno opredeljeni. Svi volimo svoju Srbiju. I svi volimo, naravno, svoj narod i svoje izabrane lidere. Izvini, Marko, šta misliš koja slika stoji u svim ambasadama? Pa ne, i u ambasadama i po kućama. Ja govorim, on kaže, svi Srbi sveta. Znači, ja mislim na Srbe u Temišvaru, u Kumanovu, u Hrvatskoj. Koji imaju svoje zajednice, dobro su organizacije. Koji imaju svoje predsjednike, je li tako? Dobro, imam jedno. Srbima u Hrvatskoj predsjednik se zove Milanović. Tako da je ovo već vidjen, tako da je ovo već vidjen repertoar Zapada. Zoran pokušava da beže od teme. Ja hoću jedno pitanje da postavim Dragani, sa bezbednostnog aspekta. Koliko je sada opasno po Srbiju, Dragana, da se stvara opet takozvana bipolarna Srbija, ajde da mi smo novinari pa sa aspekta medija. Jedni mediji uporno tvrde da u rezoluciji apsolutna krađa, insistiraju da ovi drugi lažu. Ogromna većina medija kaže ima preporuka 25 ili šta ja znam, već smo ispunili u prošlosti itd. itd. Koliko je sad opasno da jedni tvrde ima krađe, ovi drugi tvrde nema krađe, a onaj u, kako se zove, onaj iz
nije Lazović, nego onaj Veselinović, on kaže, mi nastavljamo svoju politiku i svoje proteste dalje po svaku cenu. Neće dozvoliti da jednostavno se formira skupština. I neće dozvoliti ono što sam juče čitao, ni V od Vučića, da će zabraniti ako budu novi izbori, si čitao? Nisam. Da ne sme u kampanji da bude pomenut Vučić. A kako će to da zabrane? Pa ne znam, pitam. Evo ja pitam našeg gosta. Izvoli, Dragan. Pa znate kako, mislim, u našem javnom prostoru sa nekim ličnostima koje nemaju neki bitan značaj, često daje previše na značaju, posebno za neke lidere, mislim, koje ne bih sad, ajde, da imenujem po, ali zaista imate da im se daje ogroman medijski prostor, a da to ne pokriva neku njihovu zaista snagu i autoritet koji imaju u društvu, recimo. Što se tiče polarizacije medija, oni jesu polarizovani i mi možemo da čujemo često vrlo kontradiktorne tvrdnje iz različitih medija, zavisnosti od toga odakle su kontrolisani. Dakle, imamo medije koje su bliske vlastima, imamo medije koje su bliske zapadnim centrima moći, imamo naravno i one koje su bliske nekim ruskim centrima moći, kao što je Sputnik, na primjer. I sad često tu možete da pročitate, ako pratite sve razne kontradiktornosti u odnosu na temu, dakle, zavisi koja je tema. Ja mislim, što se tiče same odluke Evropske unije vezane za izbore, da li će oni na kraju ustanoviti, odnosno kakvu će poziciju zauzeti, mislim da ovo destruktivna, kako bi Zoran rekao, opozicija. Nisam ja rekao, nego ti ako kažeš da ima konstruktivna, ja te pitam je li ovo destruktivna. Mislim da oni nemaju mnogo, da kažemo, razloga da budu zadovoljni time. Mislim da su očekivali veću podršku što se tiče toga nastavka, da kažemo, njihovog protivljenja, odnosno traženja novih izbora i tako dalje. Međutim, Evropska unija negde posle određenog perioda na neki način obustavila ono što je, od kako je započela taj proces, obustavila je praktično. Ona je dala sada preporuke za sledeće izbore, ali znači da se saglasila sa ovim koji su bili, da neće dovoditi u pitanje njihov legitimitet, već, je li tako, za sledeće izbore traže neke preporuke. Međutim, mislim, to su sad opet neke stvari, pitanje, izbori se po jednom te istom modelu održavaju godinama i u samoj Evropskoj uniji ovde kod nas i sama funkcionalnost, njihova ocena je problematična. Znamo da iz Brisela mi često imamo situaciju da oni manipulišu i samim izborima u različitim zemljama u zavisnosti od toga šta im odgovara. Mislim, sećamo se i preuranjene čestitke i u jednom slučaju priznaju rezultate, u drugom ne. Mislim da to pre svega zavisi od nekih političkih odluka, a ne od realne situacije i da to njima služi kao mogućnost pritiska, posebno zbog nekih političkih... Dragana, ovo kad kažeš preporuke, da li misliš da se odnose samo na lokalne ili generalno? Pa... Ne, da li i na lokalne? Da li i na lokalne? Odnose se na republičke svakako. Odnosi se generalno na izbore, ali mislim da i na lokalne, da, ako mislite, na predstojeće lokalne izbore. Aha, da. Jer moramo ove preporuke da... do proleća kada će biti lokalni izbori u 60. Misliš da sprovedemo? Da se usvoje. Pa dobro, ali to je pitanje opet... Do sledećih. Pa moguće i da ja sad zaista nisam detaljno to pratila, više sam usmerena na ove vojno-ratne teme i na geopolitiku. Nisam detaljno pratila, odnosno pročitala šta su konkretno napisali kao preporuku i na koji način treba da se sprovede, ali u svakom slučaju mislim da se ona odnosi od sada pa nadalje, koliko sam razumela evropske zvaničnike. Međutim, i to je pitanje, zato što opet ponavljam da u zavisnosti od toga šta njima u određenom momentu odgovara i šta može da im posluži kao politički pritisak ili sa druge strane za neku relaksaciju, oni se u skladu sa tim tako postavljaju. Pusti ti njih. A da li ti misliš da su bili slobodni i pošteni ovi izbori? Ne mislim. Znači ti se slažeš s njima? Pa, ne slažem se ni sa njima, zato što to je vrlo komplikovano objasniti. Dakle, možete principijalno se složiti sa nekim koji ima stavove i vrlo jasne pozicije. Rekla sam, Zapad sa jedne strane ima jednu poziciju, onda je menja u zavisnosti od interesa. Ja pitam tebe, ti kažeš nisu bili fer i pošteni. Da li su ovi izbori bili
kad ih pogledamo, da li će biti slobodniji i pošteniji nego predstojeći izbori u Rusiji, predsjednički? Izbori u Rusiji po meni ne mogu da se porede uopšte ni sa nama, ni sa drugim zemljama gde sam ja imala priliku da nadgledam izbore. Je li to skoro da i nisu izbori? Je li to hoću da kažeš? Ne. Hoću da kažem da oni imaju... Stalno nameće zaključak, jer ste primetili. Pa kako? Kažeš ne može... Ne, ne može da se poredi, sad ću objasniti u kom smislu. Dakle, zato što oni su kod nas, na primjer, ne ubijamo političke protivnike. Kod nas Vučić, kod Vučić ne odlučuje ko može se kandiduje, čekajte, može svaka šuša. Oliverom Ivanovićem, znate. Znači, što se tiče Rusije i njihovih izbora, oni imaju apsolutno transparentan proces. Nije valjda Vučić ubio Olivera Ivanovića, njemu je najmanj... Pa nije utvrđeno, ali je problem... Njemu je to najviše škodilo, zato što onaj ko ubio Olivera Ivanovića hteo je da spreči i da zaustavi dijalog Srbije i Kosova i normalizaciju odnosa, a znamo da jedan istočni centar moći poručuje da ništa oko Kosova ne sme da se potpisuje, jer će se to rešavati u novim geopolitičkim okolnostima. Prema tome, ako znamo 1-1, onda možemo da kažemo... I ova istraga je još u toku, da ne prejudiciramo. Gde je istraga u toku? Oko Olivera Ivanovića. Ne, suđenje postoji. Suđenje postoji u našoj južnoj pokrajini pred njihovim sudovima. A to ti kaže. Da, to sam i mislila. Ali ne sudi se izvršiocu, nego pomagačima. Dobro. Što se tiče izbora u Rusiji, dakle, potpuno su transparentni zato što oni imaju na svakoj izbornoj jedinici kameru koja 24 sata snima svako izborno mesto, kod njih 3 dana traju izbori od skora i dakle, oni potpuno svaki građanin Ruske federacije u bilo kom času može da prati, oni imaju te društvene centre za monitoring izbora, dakle, bilo koji građanin može da dođe po slobodnoj volji sopstvene, da sedi ceo dan ili 3 dana u tom, da nadglede praktično bilo koju, imaju sistem napravljen, dakle, da može građanin da uključi bilo koju kameru na bilo koje jedinice da izabere. Šta je demokratija? Sve u redu, sve sam razumeo. Kod njih su pošteni izbori nego što su kod nas. Kada ćemo mi imati izbore kao u Rusiji? Nikada. Kako nikada? Pa mi smo siromašna zemlja, mi nemamo pare za tolike kamere. Samo do kamere. Sistem monitoringa. Treba je zaposliti silne ljude da to gledaju, pa da prepoznaju tamo ko je ko. Treba ljudi da znaju, ne samo da gledaš u ekran. Pa mi imamo saobraćajne kamere, kamere od koje polovina nisu priključene na kompjuter, samo stoje na raskrsnici da kažu evo snimam te, a ne snimam. Marko, ne moraš da prepoznaješ na kameri ko je ko, nego izbrojiš koliko ih je glasova, pa onda uporediš. Pa dobro, treba ide. Zorane, pa treba i ko je ko, jer čovjek ide na 3 glasačka mesta, treba se vidi da je bio na 3 mesta da glasa. Mislim, isto gleda. Dakle, mi nikad nećemo imati tako... To bi jedino kamere pokazalo. Nikad nećemo imati tako poštene izbore kao što Putin ima. Mi nismo Rusi. Iako Britanci tvrde da su Srbi mali Rusi, iako Nemci tvrde da su Srbi mali Rusi, iako Britanci i Nemci, mislim, njihov politički vrh misli da Srbija ne treba da postoji, da srpski narod ne postoji, nego da to sve bude Turska i da oni direktno mogu sa Turskom kao svojom kolonijom da sarađuju. A dobro, Marko, da bi mi imali kamere, jel bi onda značilo da imamo izbore kao što ima Putin? To je samo deo. Dakle, oni imaju ceo sistem za monitoring koji prati od izbornih jedinica, transport materijala do izborne komisije i tako dalje. Imaju ceo sistem ustanovljen. Imaju recimo glasačke kutije sa skenerom. Dakle, svaki listič koji se ubacuje, on je skeniran. Pa nije valjda da odmah znaju za koga sam glasao. Da, elektronski, da, sken postoji. Pa zemlja 140 miliona stanovnika. Tako da, zaista to, ja sam bila u prilici sa nekim kolegama sa zapada koji dolaze. A sloboda kandidovanja, jer izbori u principu su demokratski ako su slobodni i pošteni. Slobodni znači sloboda kandidovanja. Naprimjer, u ovom izveštaju ODIR-a kažu da su naši izbori bili slobodni. A ovo glasanje, brojanje, privilegije i tako dalje, od toga zavisi poštenje. Neko mi se čini da je po Rusiji možda su pošteni, ali nisu slobodni. Jer ipak odlučuju. Zbog kandidature, mislite, da? Pa zato što, mislim, sada postoje 3 opozicijone kandidata i predsjednik koji je u aktualnom mandatu. A jesu li to konstruktivna opozicija?
konstruktivna opozicija, pa komunisti mislim da nisu konstruktivna opozicija, oni su u popriličnom sukobu sa njima i to im je glavna opozicija što se tiče komunista, što se tiče LDPR-a, možda se može reći da su neki način konstruktivna opozicija, što se tiče novih ljudi, to je ova liberalna opcija, tako mislim, neka je nova politička partija koja postoji. Sad nisam mogla da ocenim do sada da su konstruktivni u smislu da su pod kontrolom vlasti. Ajmo malo da se bavimo, Zorane, pusti sad izbore. Evo, Navalni. E to, Marko se inače ti ne bavi. U jednom trenutku je izgledalo da će Navalni da prođe da prostiš kod Draže Mihajlović. Da mu se neće znati... Gde nađe ovo poređenje, čovjek? Da mu se neće znati grob. Na to sam mislio. Pa ja verujem ukrajinskom obaveštajcu i pukovniku koji kaže da je Navalni umro prirodnom smrću. Tako je. Ali kad kaže... Da je sve ovo ostalo propaganda. A kada taj kaže koliko su ubili Rusa, to mu ne veruješ. Jel tako? Ovo mu veruješ, ovo mu ne veruješ. Veruješ mu sve. Kako da ne veruješ? Pričamo o Navalnom. Zašto se on vratio i zašto je... Pa to je bila velika politička igra koja je već viđena mnogo puta ranije između Sjedinjenih Američkih Država i zapadnog sveta i bivše Sovjetskog saveza, odnosno sada Rusije. Nije on kad se lečio u Nemačkoj, oni su mu rekli ne idu, ubit ćete. Ne, pa pričamo o tome da je to velika politička igra. Samo on zna zašto se vratio. Znači, sve ovo ostalo su nagađanja. Mi posljednjih godinu dana nismo imali njegove intervjue i njegove... Jer ovi su rekli, uhapsit ćemo te čim sletiš. Pa to su sve su rekli, Zorane, sam pričaš, oni su rekli. Znači, to je sve druga ruka, treća ruka. Treba da čujemo njegovu ženu, njegovu majku, trebalo je da vidimo, pogledamo njegove intervjue posljednjih godina, šta je čovjek tvrdio, šta je čovjek osjetio. Ako se on vratio, on treba da nam kaže zašto se vratio. Ko bi se vratio da ga tamo muče? A samo da završimo... On je verovatno verovao, izvini, verovatno verovao da tamo postoji društveni slojevi koji ga podržavaju, da će da bude legitiman, slobodni kandidat na različitim izborima. I da neće umreti u zatvoru. I da neće umreti u zatvoru. On je to verovao. Na kraju krajeva emotivno voli zemlju koja je njegov zavičaj i došao je da tu bude jak. Jer vidimo kako prođu oni disidenti koji odu na zapad. Dobiju pare i titule i onda ih zaboravaju. A dobro, vidiš... Ja mu priznaješ, Dragana, da je bio hrabar. Ili lud, sve jedno. Pa jeste, bio je hrabar, ali mislim da možda se ta hrabrost negdje graniči sa ludošću, jer zapravo jeste dobro pitanje zašto se on vratio u Rusiju, s obzirom na to da je znao da će biti uhapšen i koje posledice snosi ta odluka. Ja mislim da je on negdje bio podstaknut, to je govorila njegova majka, da je bio podstaknut od žene da se vrati i da je jednostavno on doneo takvu odluku. Premda je majka na nekim drugim društvenim mrežama govorila potpuno suprotno o supruzi. O supruzi Navalnog. Pusti propagandu. Nemoj ti propagandu. Ne, da, ona je nju optužila. Da li je njega Putin pustio... Pusti da kaže ovo što je važno. Da li je njega Putin pustio na lečenje u Nemačku sa željom da se ne vrati? I da ga se tako reši. Pa ne, mislim, Putin nije odlučivao o tome gde će on da ide, šta će on da radi. On je tražio da bude lečen u Nemačkoj i on je otišao tamo. A Putin ispunjava želje. Oni su tražili, pa ne, to je slobodna zemlja, mislim, neće nekome braniti da ode negde. Vidite koliko je otišao Rusa, recimo, koji su došli kod nas. Niko njima nije branio da izađu iz zemlje. Znači, on je rešio da se tamo leči. Oni su samo tražili, kada su čuli optužbe iz Nemačke, oni su tražili da zajedno učestvuju u tom, da kažem, analizi rezultata i da budu upućeni na osnovu kojih činjenica... Moramo da završavamo, kolege, bavit ćemo se tom temom i narednih dana. Bili su ovo poštovani gledalci Marko Lopušina i Dragana Trivković.